Škola računara Nimiko i kompanija Drexel Meyer imale su priliku da prvi put sarađuju, a ta saradnja ogledala se u obuci u radu na Excelu, koja je trajala od oktobra do decembra. Preko 160 polaznika dobilo je diplome. Dragana Milikić otkrila nam je kako je kurs izgledao. Pripremili smo zadatke i to gradivo koje treba naučiti njima za poslovanje. Bilo je 178 polaznika i bio je fantastičan rad. Ja sam stvarno bila jako iznenađena njihovim pristupom, veoma odgovorni, svi su dolazili svakog časa kad je bila nastava i dogovorili smo se da se rade zadaci van naše nastave i da donesu urađene zadatke. To je uvek bilo besprekorno odrađeno, tako da su bukvalno svi položili onako sa izuzetnim rezultatima. Viši referent za razvoj kadrova kompanije Drexel Meyer, Marija Nenadović, iznela je svoje utiske o saradnji sa ovom školom. Kao referent za razvoj kadrova ja sam negde bila ta koja je bila kontakt u kompaniji Drexel Meyer kako bi pokrenula se organizacija kompletne obuke. Nekih preko 160 polaznika kod nas je prošlo kurseve kako osnovnog nivoa Excela, tako i naprednog. Generalni utisak polaznika koji sam ja uspela da sakupim negde od njih je izuzetno pozitivan. Jedna velika profesionalnost predavača, potpuno ispoštovan dogovor u smislu saradnje. Sa strane polaznika to mogu da kažem i za sebe, a sa strane koordinatora takođe mogu da kažem da je sa Draganom zaista bilo divno sarađivati. Veoma je fleksibilna, veoma spremna na saradnju, da izađe u susret nekim kompanijskim potrebama koje su eto malo specifične po pitanju termina, vremena, dužine trajanja obuke i tako dalje. Zaista nam je jako izašlo u susret i zaista jedno veliko zadovoljstvo raditi sa njom i nadam se opet budućoj saradnji u nekom periodu. Ovo je nešto što je izuzetno bilo potrebno našim zaposlenima, da eto malo više saznaju o korišćenju mogućnostima koje nudi Excel kao program i da oni koji su već prilično dobro upoznati negde poboljšaju i nauče neke nove, da tako kažem, trikove u radu u Excelu. Čuli smo i reč polaznika. Časovi su bili vrlo obuhvatni i sadržajni, mnoga nova znanja smo na njima savladali, nove veštine. Sama diploma znači mnogo, znači da imamo jedan položen kurs, konkretno ja imam za Excel, znači mnogo zato što Excel primenjujemo svakoga dana na našim radnim mestima i mnogo nam znači u daljem razvoju u okviru naše kompanije i uopšteno za dalji razvoj i poslovni. Izuzetna je bila saradnja sa firmom Nimiko, naročito sa Draganom, koja nam je u svemu izašla zaista u susret i naučila nas mnogo bitnih stvari koje su nama u našem poslovanju neophodna. Mi smo se odazvali u velikom broju, zaista nas je to zanimalo i lepo smo prošli kurs i bilo je zaista na nivou. Da li očekujete možda još neku saradnju u smislu nekih novih unapređenja? Naravno, nama je uvek u našem poslovanju neophodno dalje obrazovanje. Bez toga nema napretka ni same firme, a ni sam nas kao menadžera ovih projekata. I jedna i druga strana imaju samo reči hvale i nadaju se da će imati priliku da sarađuju ponovo.